da smo odigrali taktički vrlo dobro. Imali smo naše šanse, nismo ih iskoristili, ali ko zna zašto je to dobro. Tako da stvarno ekipa je odigrala jednu fenomenalnu utakmicu. Mi smo imali tu podršku, da kažem, na tribinama, ali van tribina smo imali, čulo se lepo, ali nadam se tamo da ćemo da izađemo s pozitivnim rezultatom i da prođemo dalje tu fazu koja se čeka koliko god ćemo. Dosta trčanja, bilo je naporno na terenu, vi ste imali više izglednih šansi, šta znači sa ovim Pa mnogo znači, taktički, kao što sam rekao, igrali smo dobro, zatvorili smo. Mi smo jedna ekipa tvrda koja igra zajedno, da kažem, odbrambeno i napadački. Tamo ćemo da izađemo isto kao i danas i da probamo da pobedimo. Navijači su bili za južnoj tribini, jer kad niste čuli na tribinama, mogli ste da osjetite atmosferu koja je podstava? Pa značilo je mnogo, šteta što ta kazna, da kažem, što nisu mogli da budu na tribinama, znači mislim da bi bilo preko 60.000 ljudi, 55-60.000 ljudi, ali, Bože moj, to je deo fudbala, mi smo ovde odigrali dobro, hvala im što su dali tu podršku i juče na treningu i danas na južnoj tribini i nadam se tamo da ćemo imati više navijača nego sada. Kako utakmica čekaš u revanšu? Pa bit će teška utakmica kao i danas, mislim, taktički dosta, tako da mi ćemo da izađemo tamo da pravimo da damo gol i da završimo to i da uđemo u tu grupnu pauzu što se čeka. Da li bi potpisao da se igraju penali? Ne bih potpisao, više bih volio da to završimo tih 90 minuta. Kako ti se čini Salzburg napadački? Mnogo dobra su ekipa, iskreno videli smo da su mnogo dobra ekipa, vole da igraju, ne menjaju njihov stil igre, ali sve zavisi od nas, ja kažem, ovde sve zavisilo od nas i ovde, a i tamo će da zavisi od nas. Iskreno, mnogo su dobre ekipe. Da li očekuješ domaći teren u Austriji? Ja mislim da da. Ja mislim da će biti tamo domaći teren. Hvala. Hvala.